Ovu crkvu je 1878. Tako je. To je jedan Grk isto ženio našu Suvodolku. A evo on na grčkom pisao. I oni su tu sanirali. Ovu crkvu je adaptirao Tančarev Aristidi. Da. I supruga Šumadinka. Šumadinka, 1988. Tako je, oni su sanirali spolja. Ajde, izvolite. Spolja. E pa, nemamo svetlo. E pa, sad ćemo o tom. Jer ona nam je užasna, a mi sami ne možemo ništa da napravimo. Znači, daju ljudi krov. Dobro, ovo prostor i vrata ne brojim, pošto smo mi sa snemicom plaćali sve. Ali dalje, sad treba spolje da je uradimo. Gospodin Vasić mi je obećao. Jednom dolaziše, snimiše, ali od toga više ništa. Gde da stavim to? Tu. Znači, od toga tačno ništa. Ovo što radimo, sve radimo sami. A šta ste sve radili? Radili smo, evo, ovaj stočić smo doneli, ove vetrine smo brisali, zatvorili lepo da ne budu, ima knjige neke crkvene. Onda smo ove muševe, ovo sam šila nove, znači, od početka širim. Onda ko doniraju ljudi ikone, Pavle isto iz naše sela, dve sestre su poklonile. Radimo, pokušavamo, ali nemamo moć. Ko, imate li, ko vam pomaže to? Niko. Pa vi kažete radimo. Pa radimo kad skupljamo za od sela. Aha. Kad skupljamo, ali od... Pa ovo bi trebalo da se sredi malo ovaj zid, da se okreće. Tako, da se sanira sad, molim jednog, isto da to uradimo. Pogledajte ovde. Tačno i tu treba da uradimo, ali ja bih htela s blatom da se radi. Pošto je crkva od blata, a ne od betona. Aha. Tako, bar ja mislim da bi trebalo. Ma dobro, neka se uradi da ne propadne. A ovde ima li nešto? Tu je sveštenik altar, što kažu ženske ne smeju da ulaze. Ne smiju, a? Ne smiju ženske kad ulaziš. E pa ja sam još muško. Ti si još, znači vi ste muško, znači smete. Da. Tu treba isto da se sanira i to je sve s polja. A kakve su ovo knjige starostavne? Pa to su sve crkvene njihove knjige. Mogu da pogledam? Možete slobodno što ne. Možete slobodno. Knjige starostavne. Ma lepa nam je crkvica, zlatna, ali nešto se mora raditi. E ovde vlaga ima. Sveštenik, on kaže, ne zna da drži liturgiju, pošto ima vlaga u crkvi. Pa čije je to, ko je, ja se u to ne razumem. Ko je šef za ovo, dajde da kažem građanski. A šef za sad čujem da je Niška eparhija. Da su preduzeli... Ko? Niška eparhija. A Niška eparhija. Tako je. Našu šumu da su preduzeli isto, a u Pirotu ko treba da odgovara za ovo? Ja mislim da se zove Dušan. Dušan? Dušan.